podebeli i golemu glavu. Koje si ovoj kupio za prozor, jebi? Da vidim. Hajde, koje me zezava. Ali vi odgovarali. Eto, mega, još. Ave, što kupuješ kad ne znaš? Ali je? Ništa ti glava ne znaje. Pa koji će mi kompiri to, da sedi bez veze? Ništa ne znaš, majke mu ga nabiti. Da ništa ne znaš, odmah da vratiš tamo u pičku mati. Koje si kupija kompiri? E. I koje je sad ovoj, ovoj, za ovoj? Ti, hoćeš ti. Za drske kovanje, ovo je petica, koje je ovoj? Odgovara li ti? Da ti zakovem s... sanduk da ti zakovem s njih. Upasta je baja. Kamen ti u sirenje, jebote pa. Sve